Ali ste nekada htjeli da majnujete lavu? E pa sada možete. U ovom videu sam napravio da možemo da majnujemo sve blokove koje želimo. Ljudi moji, danas mi je rođendan, tako da hajde na ovom videu da probamo 18 lajkova. Ukoliko možemo, to je bilo stvarno nevjerovatno. Obavezno ostavite like i obavezno ostavite subscribe sa uključenim notifikacijama, a vi uživajte. Ok, imamo editing miner, što znači da sa ovim mogu da minujem šta god da je unminable, kao što je na primjer voda. Ok, idemo do vode da vidimo da li možemo srušiti blok vode, mnogo me zanima. Ok, evo nas kod vode i... Ljudi, da li znate što ovo znači? Čekajte da vidim, ajde da probam da srušim vodu, da vidimo šta će se dogoditi. I ajde... Oh, oh my god! Dobio sam water block! Čekajte, čemu ovo služi, okej? Postavimo ovo i ovo je bukvalno kao voda. I sada mogu da majnujem ovo. Da li ste vi nekada ovo vidjeli? Ovo definitivno zaslužuje like i definitivno zaslužuje subscribe. Tako da ljudi, ajde idemo da napravimo odmah crafting table i hajde da vidimo šta možemo da pravimo sa ovim ovdje water blokom i koje nam on mogućnosti sve daje. Bukvalno jedva čekam da vidim. Ok, idemo da napravimo ovako crafting table na brzinu. Ok, evo ga ovdje i hajde da vidimo šta možemo da craftujemo s ovim i možemo da napravimo water boots. Oh my god, ljudi, oh my god. Ok, za water boots nam treba 4 vode, tako da hajde da idemo i da srušimo još 3 bloka vode, kako bi napravili ovaj ovdje water boots, ali imam ga MLG boots, koje ne znam šta nam stvarno daju, ali mislim da je nešto vezano za MLG, znači probat ćemo da skočemo s ogromne visine i da vidimo šta će da se dogodi i sad nam treba samo još jedan blok i mislim da je to to. Ok, evo imamo 4 bloka vode i postavimo ovako i dobili smo... Water boots, the big boy MLG boots. Ok, idemo da ih postavimo i hajde da vidimo šta možemo da uradimo s njima. Tako što ćemo da se popnemo, ne znam, tipa, ajde da uradimo 9 blokova ovako skroz gore. Ok, idemo i sada idemo da skočimo. Sad tipa kad nam se postavi voda ili tako nešto ispod nas, znači definitivno je ovo previše visoko i ja to nemam fall damage. Ne mogu da verujem, ljudi, da li ovo... Stvarno moguće, znači sada, bukvalno s kojeg god visine da skočim, water mi ublažava ovaj damage, jel, ono, ovo je water boots i bukvalno nam spašava sve, zato što nam se sada voda nalazi dole u nogama. Tako da, okej, ajde da namajnamo još malo ovako drveta i hajde da vidimo šta sve sljedeće možemo da srušimo, kao na primjer vazduh. Okej, hajde da probam da srušim vazduh i zašto neće da se ruši? Zašto nema, ne razumijem, ljudi, šta se... Čekajte, pa evo ga, ima vazduh kod sebe, bukvalno nisam ni primetio da sam srušio, jer vjerovatno je preteško i sad imam 2 vazduha, hajde da vidimo šta mogu sa vazduhom da pravim, da li ima isto nešto zanimljivo, ok, hajde da vidimo, air sword, fling your enemies, da li je to ono što mislim da jeste, ok, hajde da napravimo odma air match, vi mene zezate da je ovo ovoliko dobro, ok, hajde da probam da nađem nekog od naših neprijatelja ili nekih mobova da vidimo šta će se dogoditi ukoliko udarim s ovim mačom mobove. Jel se spremni? Vi ljudi obavezno lupite like. Oh my god, bukvalo. Čekajte, da li je ovo krava umrla od ovog mog udarca jednog? Znači, to je toliko prejak sword. Ok, ajde da testiramo na ovoj svinji ovde. I ne, vi mene zezate. Znači, bukvalno lansira sve neprijatelje koje imamo previše. I imamo, ok, durability i evo ovu ovcu ćemo isto da ubijamo. Iron golema. Iron golema možemo da ubijemo s ovim. Ok, ovo će da bude prelako. Ok, idemo da ga udarimo i sad će onda odleti u vazduh. Izgubit će dosta healtha i naravno neće moći da... Da li je izgubio dosta healtha? Ok, pa nisam primetio da je izgubio healthe. Ja, pa on nema fall damage, molim. Što? A ne, njega ćemo morati da ubijemo za sekirom na stari način, tako da ništa. Hajde, idemo da uzmemo odmah te wooden toolove i idemo da ubijemo ovog ovdje iron golema, da napravimo malo bolje alatke i onda ćemo moći da idemo, znate šta da rušimo? Moramo oblak da probamo da srušimo, znači oblak, ako uspijem da srušim, bukvalno svaka mi čast, tako da ću trebati i da skupljam dosta drta da bi se popeo od oblaka, jer će nam trebati prevelika visina da odemo skroz gori, jer to je ono, tipa 100 blokova u visini, što je bukvalno previše, tako da ajde da uzmemo ovo odmah ovako i napravit ćemo odmah jednu sekiru da idemo da ubijemo iron golema. Ok, čoveče, dođi vamo, bum, ok, udarit ćemo ga i zašto nas on ne napada, iz kog razloga nas ne napada on? Ok, mislim da je možda stavljeno sve ovdje na peaceful, pa neće da nas napada, tako da ajde ubit ćemo ga u peaceful modu pa ćemo da prebacimo na easy, jer onda
će nas napadati, a sada kad je već na peacefieldu, ostavit ćemo ovako, tako da hajde da ga ubijemo. Ok, to je to, ubili smo ga i imamo 4 ingota, znači dobili smo maksimum. Samo da im dalje difficulty, a da, difficulty je bio peaceful, tako da ništa, sada će da nam bude difficulty easy i to je bukvalno to. Ništa, sad idemo da napravimo bukvalno sekiru jednu i shower wall i moramo da krenemo da rušimo što više ovog drta kako bi probali da se popnemo skroz gore do oblaka, jer bukvalno oblaci su mnogo, mnogo visoko, znači radit ćemo ovo i napravit ćemo, bukvalno ćemo napraviti ovo. Mislim da je ovo najbolja opcija da se napravi, znači pickaxe i shovel. Tako da, ništa, idemo da krenemo da rušimo ovaj dirt i treba će nam bukvalno previše, ali previše dirta. Ok, imam 3 steka, mislim da će mi ova 3 steka biti dovoljna, tako da idemo da krenemo da se penjemo gore prema oblaku i da probamo da ga srušimo, tako da ovo bi moglo da potre dosta dok se popnemo skroz do gore, jer ja mislim da ovdje ima preko 100 blokova, zato što su oblaci jako, jako visoko, tako da ništa, hajde idemo da se popnemo gore. Ok, već sam 60 ono skoro iskoristio. Da, ovo postaje jako, jako dosadno, ali mislim da se bližimo oblacima, da. Ok, ljudi moji, evo nas kod oblaka i hajde da ga srušimo i da vidimo da li ćemo da dobijemo nešto. I, ok, dobio sam cloud block, ljudi, jel vi mene zezate? Ja ne mogu da verujem, znači bukvalno imam oblak kod sebe i hajde da vidim šta mogu da napravim sa ovim oblakom, kako bi znao koliko mi treba, da vidimo šta mogu napravim cloud bow, treba mi tri ova oblaka. Ok, hajde uzet ćemo nekoliko, tipa šta ja znam, 5-6 komada, čisto ono da nam se nađe i baš me zanima za čega služi ovaj cloud bow, ljudi. Jer vi mene zaznate da sad imam čak i cloud bow, ja ne mogu da verujem. Ok, hajde uzet ćemo 6 komada za svaki slučaj ukoliko izgubimo onaj prvi bow koji budemo napravili, tako da, ajde, evo ga, bukvalno za sekundu dobijamo i ovo. Ok, nice, to je to. Ajde sad da srušimo ovo i sad bi trebalo da skočimo samo dole i trebalo bi da budemo completely fine. Da, bukvalno to je to, ništa, helta nisam izgubio, što je jako, jako cool. I hajde, jao, meni trebaju spajderi, a sad je noć, tako da to je dobro. I ajde samo ove da pomerimo odavde. A gde spajdere sad mogu da... čujem spajdera negde. Čujem spajdera negde. Ok, gde? Ok, evo ga, jedan spajder, znači treba nam 3 stringa. Ok, hajde da uzmemo string. Ok, evo ga, imamo 2 komada i treba nam samo još jedan string. Hajde da probam da nađem još jednog spajdera. Ok, jednoga tamo. I ovaj zombi ne napada smara. Ok, evo ga spajder, daj mi tvoj string. Bukvalo mi daj string. Ok, to je to, uzbili smo da uzmemo string. I evo ga creeper ovdje smara, čudrit ću ga svojim fling swordom. Ok, odleto je tamo skroz daleko. I hajde da napravimo odmah ovaj bow. Boom, ok, 3 arrows is all you need. Znači sad nam trebaju strele. Trebamo da imamo 3 komada. Strele možemo da napravimo tako što ćemo da ubijemo skeletona ili da ih napravimo sami. Ali mislim da je pametno da ubijemo skeletona. Ali, ono, nemam pojma. Hajde da probamo da nađemo strele. Ja sam uspio da nađem jednu strelu i hajde da vidimo za čega služe ove strele. Tako da, hajde da testiramo na nekom od mobova. Hajde recimo na tebi. Idemo da pogodimo i... my god, i sad nam kaže da nam trebaju 3 strele, zato što možda imamo 3 različite moći, tako da ajde da pobijemo ove skeletone, samo ne smiju oni mene da ubiju. Ok, bukvalno jer imam pola srca, to ne je bilo dobro. Ok, evo ga, ajde vidimo šta sad strela radi ova. Zaledi mobove, oh my god, zaledi mobove, ok, ovo je nevjerovatno. Ja mislim da je pametno da sad ja odem da odspavam ovdje na brzinu, zato što ima puno, puno mobova. I ok, ajde ti ustani iz kreveta, ja idem sad da odspavam i onda se budimo i idemo dalje da vidimo šta možemo da rušimo, a to će najvjerovatnije da bude lava. Jao, lavu nisam testirao kako izgleda kada se sruši, tako da moram da pronađem sad neki cave i onda idemo dole i ajde poveri se tavo. Mislim da sam ja video negde ovdje cave, bukvalno sam 100%, zašto ja imam 2 iron golema? Što se ovoliko iron golema stvorilo ovdje u mom village-u? Uda, evo ga ovdje imamo, da uđemo dole. Jao, ovdje ima previše creepera, ovdje ima previše creepera, ja ne znam šta ću s njima. Ok, ništa, aj bar da jedemo nešto, da se regenerišemo. I ajde udarimo ovako, ne eksplodira. Aj eksplodiraj creeperu. Aj eksplodiraj! Ok, to je to. Eksplodira ovaj creeper, pobio ih je sve. Ok, i ti eksplodiraj, i jao, jao! Ne, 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 ne. Pola srca, pola srca, pola srca, pola srca. Ne, ne, ovo je jako loše, ovo je jako loše. Oh my god, ok, ja izađe Luxi. Ne, ubio me skeleton, vi mene zezate. Bukvalno, u najgorem trenutku me je ubio skeleton, ja ne mogu da verujem. Ok, gde su sad one moje stvari? Ja sam ih sad izgubio, aha, mislim da su vamo.
I bukvalno sam baš ono mad i sad je na difficulty modu peaceful jer kao ne mogu nikako da dođem dole da vidim gdje je lava. Tako da ništa, ajde da uzmemo ovo sve nazad i sad možemo da se spustimo dole i stvarno ne mogu da verujem da sam ja ovakve sreće. Ok, ajde da pronađemo lavu, da, lava, bingo ljudi, ok, to je to, možemo da srušimo. Naravno da možemo da srušimo lavu, jer zašto ne mogli, ovo je Luxie video. Ok, ajde da srušimo, ne, jao, izgorela je. Čekajte, zašto se ovo sad ne spere, ja mogu da uđem ovdje, čekaj da vidim, jer će mi se nešto desiti ukoliko priđem ovako malo više. Ne, i druga mi je izgorela, ja ne mogu da verujem, ajde mi bar jednu koja mi neće izgoreti. Ok, ajde please, to je to, imam jednu lavu, ajde vidimo šta mogu da napravim sada sa lavom i mogu da napravim, ajde da vidim, lava nešto, ne znam što ima lava ovdje. Ok ljudi, ja se izvinjam na katu, pošto kao što sam rekao, slavim rođendan, pa su mi tu dosta gostio, a ja snimam video za vas. Tako da ljudi, ajde da se popnem sad nazad i da idemo da napravimo shield od lave, zato što sam vidio da može da se napravi shield, što je jako, jako cool, tako da ajde da uradimo to odmah. Ok, idemo ovako i sad mi treba shield, ok, gde, evo ga, lava shield, kaže make your enemies toasty. Što bi bilo da kada bi sad ja udario ovoga, ok, nije nam difficulty easy, što bi bilo kada bi ga, ok, ovako kada bi ga udario, on sad gori, bukvalno gori, sad mogu da ga udarim i sad on mora da ode, a ne znam je li ima on fall damage, ok, ne znam da li ima, ali sam ga bacio bukvalno što dalje od mene jer je kao, beži tamo, reči, nemoj samo da te vidim, please. I, ok, udari se sad i ovu svilju. Ok, znači, ajde, trebalo bi sad da odem u nether. Da, nether, definitivno. Tako da, ajde, spustimo se opet dole u cave i idemo na brzinu da napravimo i nabavimo stvari za nether portal. Ok, ljudi, našli smo ovdje obsidijana dosta i idemo da napravimo nether portal. I ja, ljudi, pa ja sam ispilovo sve ovo, ali sam ja glup jer ne mogu da verujem. Ok, čak nemam ni dovoljno stvari. Ne! E, ok, sad je ovako dobro. Idemo da napravimo flint and steel. I sad me zanima, jel mogu da srušim ovaj ovdje portal? Znači, please mi reci da mogu. Ok, ajde da vidimo šta će se desiti. Da mogu. Ok, to je to, super. I hajde da vidimo šta mogu da dobijem sa ovim. Znači, idemo ovako i da vidimo šta mogu da craftujem. Please mi reci da imam nešto dobro. Command block. Mogu da napravim command block. Treba mi 4 dijamanta i netherrack. Okej, znači bukvalno. Ovo moram da nađem. Znači netherrack ću nađem tako što ću da uđem sad ovako u portal. I onda mogu da nađem netherrack tu. I dijamante ću da nađem nazad u overworldu. Okej, evo nam ga netherrack. Ajde uzet ćemo nekoliko komada. Okej, super, koliko imamo? 7-8 će nam biti sasvim dovoljno i sad možemo se vratimo nazad i da nađemo diamonde. Ok, evo ga ovdje još dijamanata, ok, imamo već 3 komada, znači fali nam još samo jedan bukvalno i bukvalno, ja ne mogu da verujem da se ovako dijamanti stvaraju. Ok, to je bukvalno to i sada ajde da napravimo ovaj ovdje command cap da vidimo za čega nam on služi, znači kako to ide, mislim da ide ovako, jel da, i treba nam jedan ovaj portal u sredini, zar ne? Čekajte da vidimo command cap. Ne mogu da nađem sada gdje. Ne mogu da nađem command. Kako se zvalo to ljudi? Ne, command block. Ok, evo ga. Znači sad kad imamo command block ovako, idemo da stavimo to i idemo sad da srušimo ovaj ovdje komandni blok da vidimo šta ćemo da dobijemo od njega. Ok, dobili smo da možemo da napravimo šta? Možemo da napravimo command cap. Šta je ovo? Šta je ovo ljudi? Ok, da stavimo. Kaže... The warning, this command cap, you can do this to give 3 command times, but only 3 times. Ja mogu da koristim slash give? Molim? Molim, čekaj. Minecraft bedrock, kao izvićemo bedrock, pošto je bedrock unmineable, dobiju se 32 bedrocka, mogu nešto napravim od bedrocka. Imam bedrock pickaxe, destroy the world. Treba mi 3 bedrocka, zašto? Aha, fali nam još stikova, ok, evo ga ovako. Idemo da napravimo ovo, bedrock da postavimo, bedrock miner. Šta on radi? Kaže, destroy the world. Zašto ne mogu sad da destroyam world? Ok, kakav je ovo bedrock pickaxe koji ne može ništa da uradi, molim. Šta mu se dešava, zašto trebaš ništa uraditi? Ok, ja ne mogu da verujem šta je ovo. Ok, ajde, idemo skroz na površinu. Ne radi ljudi, zašto neće da radi kako treba? Ne znam šta mu je. Ok,
Nadam se uživali u ovom videu, ukoliko jeste, ovo je bila posljednja stvar koju smo pronašli. Ja sam bio Lux, ja mislim u sljedećem videu i ćao!